Mislim, i oni znaju sami da su i oni Srbi, je li tako? Slovenci su nam uzeli ajvar i rakiju i brendirali, tako da nije ni čudo. Takvi su Hrvati. Ako je tu u jednom trenutku se bila jedna država, onda ne znam više zaista. Nikola Tesla će biti na njihovim kovanicama. U Hrvatskoj? Jesno. Užasno. To nije normalno. Da. Sveštenik je njegov otac bio. To svi znamo. Pa ne, oni mogu, pa sad će da uzmu iz ovoga Svetog Savu, će možda stave našeg na užasno, verujte. Pa lepo izgleda. Da, ti ne smeta to što su oni stavili? Zašto bi mi smetalo? Dobro. Mislim, i oni znaju sami da su i oni Srbi, je li tako? Da li mi se dopada kovanica? Da, i šta mislite generalno o cijeloj toj priči? Pa ne znam, ja mislim da to treba da ostane naše. Zato što je Nikola Tesla naš. Pa, da vam kažem, ako je Elon Musk osnovao firmu Tesla, onda mogu i oni da stave. E sad to što ga oni prisvajaju, to je bez... ja ako sam Srbin, mogu biti rođen bilo gde, ja sam Srbin. Ali ne možemo mi nikoga sprečiti da to... Takvi su Hrvati. Pa sad svašta ima po medijima vezano za tu priču. Pa moj komentar je da je to onako... Meni se čini da je to onako udarac na Srbiju, zato što je ipak Nikola Tesla naš brend, ali Slovenci su nam uzeli ajvar i rakiju i brendirali, tako da nije ni čudo. Mislim da izgleda sjajno, ali da opet, pošto je Nikola Tesla rođen u selu koje je nekako na granici, zašto da i ko svojata bilo šta. Da. Ja bih voljela da kažem da je Srbin i on se izjašnjava kao Srbin, ali ako je tu u jednom trenutku se bila jedna država, onda ne znam više zaista. Pa dobro, mislim... Ne smetalo. Ne, zašto bi smetalo? On je rođen tamo, Srbin jeste, ali dobro je da se nađe na bilo koje.